You get some cholesterol. Svoje žrtve
тобі завтра почитати, мов би, ласкаво. Оце нарушу. Потім з Олександром почали да се дешавају негативне ствари. Я сам добив задаток да убијам свог рођака. Са одеђеним бројем удада ножем, то је треба буде јам велики ритуал, да би ја себе иницирао духовно на неки виши спорак. Prvo sam se požalio majci, ali tek nakon par meseci, ja sam pobegao bukvalno, više nisam uključio čak ni računar, nisam uopšte ulazio na internet, nisam komunicirao nikako s tim ljudima i ja sam krenuo dobijam pretnje, meni su krenula pretnje putem fiksnog telefona. Ja nikom nisam recimo dao broj fiksnog telefona, ali nekom mom tadašnjem stepenu znanja to je za mene bilo strašno. Neko je došao do moje adrese, da mu broj telefona, ostavili su poruke na sekretarici, slikali su me kako se krećem po školi i kad nisam više mogao to da krijem u sebi, ja sam se požalio svoje majci. Aleksandar je samo jedan od mnogih žrtava najrazličitijih sekti. U Srbiji su najzastupljenija neformalna sektna delovanja pojedinaca. To su oni misionari koje susrećemo, kažem, neposredno ili posredno putem društvenih mreža. Znači, ukoliko se nudi spasenje, ukoliko se nudi iscenjenje, ukoliko se nudi osvetljenje, to su te ključne reči preko kojih možemo da prepoznamo da neko barata pojmovima i da sa tim pojmovima pokušava da pridobije neke sledbenike. Sekte koje deluju u celom svetu i koje su najorganizovanije su Seantolozi i Munava unifikaciona crkva. Oni imaju program, recimo, i za školsku omladinu, program za studentsku omladinu, program za nezaposlene, program za bolesne i tako dalje. Sve te organizacije su prilagođene potrebama današnjeg čoveka i prilagođene problemima današnjeg čoveka. Stručnjaci naglašavaju da je najvažnije voditi računa o tome šta nam neko nudi kada hoće da nam pomogne, da ne treba verovati obećanjima jer lakih rešenja nema. Ivana Majstorović, Televizija Bilk. Ministarstvo unutrašnjih poslova pokrenulo je novu akciju kontrolisanje autobusa i vozača pred polazak na đačke ekskurzije. Zaštita bezbednosti dece... To je uvek i bilo, majke. ...kontrola koji će se obavljati tokom maja i juna. Kontrole će biti veoma restriktivne i po cenu otkazivanja ekskurzije neće se dozvoliti da se krene na put ukoliko autobusi i vozači ne budu ispunjavali sve propisane... Spoko vaušen to... ...samodi Automoto Save Srbije. Direktori škole su dužni da najkasnije 48 sati pre kretanja na put obaveste nadležnu... Šta? Prosim kad da završim ovo ću se... ...o prevozniku, mestu i vremenu polaska, broje autobusa, saobraćajne policije mogli da realizuju kontrolu. Pod sloganom Porodica je moja luka, u srpskoj predstavnici obeležen je Međunarodni dan porodice. Cilj obeležavanja je afirmacija porodičnih vrednosti, jednakosti žene i muškaraca i zaštita porodice kao osnovne jedinice društva. Osim što je stup svakog pojedinca, porodice i ogledalo stabilnosti i zdravog društva.